brzo, brže, najbrže. Želimo da imamo što brža kola, najbrži internet, da spremimo ispit na brzaka. Kvalitet života odavno se ne meri samo novcem. Brzina može biti vrlina, ali o njenim manama ima dosta toga da se kaže. A pošto mi cenimo vaše vreme, priču o brzini ćemo pokušati da zbrzamo kako bi stala u jednu emisiju. Dobrodošli u RTS Lab. U prirodi svake materije je da se kreće. Neke materije su u stanju da razviju nezamislivu brzinu, dok druge pak deluju gotovo nepomično. Šta je zapravo brzina? Kako je merimo? Aristotel je kretanje definisao kao promenu položaja u određenom vremenskom intervalu. U vreme Galileja brzina počinje da se relativizuje i da se meri u odnosu na nešto. Tako brzina određenog tela nije ista kada se poredi sa kretanjem Zemlje ili voza. Ako gledamo Zemlju kao sistem u odnosu na koji merimo, kao što znamo, recimo, brzinu pešaka ćemo meriti negde reda veličine metar do dva u sekundi, znači do 10 km na čas. Postoji brže stvari, znamo, automobili se kreću u proseku oko 80 km na čas, dakle, to znači da će on za jedan čas preći razdaljinu od 80 km. U živom svetu zanimljivo je napomenuti da najbrža životinja se kreće negde oko 400 km na čas i to je soko. To je najbrža životinja na svetu. Najčešće ćemo čuti da najbrži sisar je gepard koji se kreće negde oko 120 km na čas. Međutim, često se zaboravljaju neke vrste letećih sisara kao što je recimo meksički slepi miš koji se kreće negde oko 160 km na čas, što bi bio najbrži sisar na Zemlji. Najveću brzinu u našem kosmosu ima svetlost, od koje ništa brže ne može da se kreće. Njena brzina u vakumu iznosi 300.000 km u sekundi. Nije bitno u odnosu na šta se meri, ali brzina svetlosti u vakumu je uvek ista. U nekim sredinama, kao što je recimo voda ili, ne znam, ulje, glicerin, svetlost se kroz te sredine kreće sporije. Sportski rekviziti na terenu, recimo, mogu da postignu zavidnu brzinu. Najveću brzinu loptica dostiže u badmintonu, negde oko 500 km na čas. Međutim, vremenski interval u kom se loptica badmintona kreće tom brzinom je verovatno deseti deo sekunde ili još manje od toga, stoti deo sekunde. Ono što praktično viđamo jeste u, ne znam, rukometu, fudbalu, red veličine oko 100 km na čas. U tenisu se loptica kreće oko 200 km na čas pri servisu. Pređena razdaljina u jedinici vremena predstavlja brzinu kretanja određenog tela. Bilo da se radi o živim bićima, ljudima i životinjama, lopticama ili najbržem u svemiru, svetlosti, sve što se kreće ima svoju specifičnu brzinu. Stara izreka kaže, što je brzo, to je i kuso. Brzi način života doveo je do toga da jedemo nezdravu, brzu hranu. Više sedimo za računarom i u automobilima, a zbog toga što uvek negde žurimo i nemamo vremena, manje se viđemo i sa nama najbližim ljudima. Danas o brzini i njenim osobinama pričamo sa profesorom psihologije Oliverom Toškovićem sa Filozofskog fakulteta i Milanom Radovanovićem, specijalnim pedagogom, psihološkim savjetnikom i trenerom. Dobar dan, gospodo, i dobrodošli u RTS Lab. Dobar dan. Da li smo možda preterali sa ovim ubrzanjem i kako ono utiče na naše psihofizičko stanje? Sa jedne strane, dakle, prvo što mi padne na pamet je zapravo Billy Idol, Speed, Give Me What I Need. Tako da u tom smislu postoji neka potreba ljudi za nekom vrstom ubrzanja, jer suviše spor život vodi u dosadu. A sa druge strane, suviše brz život vodi u neku vrstu stresa, jer nemamo vremena za nešto. Tako da zapravo postoji neki optimum oko toga šta se smatra neki raspon u kome mi možemo da se osetimo konforno i da živimo u tome. Recimo, jedna grupa švedskih istraživača je pre par godina objavila rad na svojim ispitanicima iz Švedske u radnom okruženju. Izdvojili su dva faktora kao najvažnije za stres na poslu, a to su nedostatak resursa, dakle nemam čime da radim, i nedostatak vremena, nemam kad. Tako da ta vrsta neke vremenske stiske, kada vam se broj poslova uvećava i ne stižete da ih završite, je u stvari znatan izvor stresa i u životu, a naročito na poslu. Da, apsolutno mi se složio negde multitasking kao stil života doveo do toga da zaista dan nam je kratak,
Ja kao neko ko dosta radi sa klijentima u direktnoj praksi zaista čujem kad bi dan trajao duže i tako dalje. S druge strane, često čujem žal kod ljudi za onim vremenom kako su, ne znam, generacije pre nas živele ili, ne znam, kada odemo, leti na odmor pa vidimo, ne znam, Primorce kako žive, da su to Dalmatinci, ne znam, Crnogorci, Grci koji su nam negde najbliži kad je Primorje u pitanju, negde ostaje taj moment, aha, zavidimo im kakav stil života i dalje žive. Oni imaju malo taj slow down moment i onako nekako dan im traje onoliko koliko treba da traje i uzimaju vremena koliko im treba. Nama je negde onako nametno stil života i imam utisak da sve negdje ide u tom smeru da je onako, koristi se vreme kao resurs da se dođe do zarađivanja novca. Tako da, ono, ne znam, baš pripremajući za ovu emisiju, video sam novi trend konkretno u streaming industriji gde se negde sada u traileru za film ili seriju postoji na početku, ne znam, 6 scena najbitnijih, tako da imate maltene trailer u traileru, tako da negde zaista pokušava da se skrati sve. Znači, nemoj ni pogledati ceo film, nego pogledaj trailer, pa nemoj ni trailer, nego na početku trailera ćeš vidjeti zaista 6 najboljih scena, pa ako ti se svidi, nastavi da konzumiraš, ako ne, idi dalje. Gospodin Radovanović, objasnite nam šta je to hurry up sindrom. Kako uopšte možemo da ga definišemo i kako se on uopšte prepoznaje? Da, pa transakcionalizam zapravo kojim se ja bavim definiše određeno driversko ponašanje, odnosno radne stilove. To su generalno nekih 5 stilova kako ljudi rade stvari u životu. Zato su radni stilovi i to je način na koji radimo bilo šta. Način na koji kuvamo ručak, vozimo auto, način na koji radimo na poslu. Problem tih radnih stilova je što oni u situaciji stresa krenemo da ih prenaglašamo i onda oni voze nas, oni upravljaju nama i zato ih zovemo driveri. I oni mogu imati svoje dobre strane i loše strane. Jedan od tih 5 drivera jeste hurry up. I to su generalno ljudi koji u spektru ponašanja imaju to da brzo govore, da prekidaju sagovornika u govoru, da ih radi, po znacima navoda, kratak rok i što više stvari, da što više postignu za što manje vremena i tako dalje. Tako da veoma često znaju da odlažu stvari i da negde onako ostavljaju sve za poslednji moment da bi onda što brže to negde završili i tako dalje. Što onda vodi čitav niz posljedica. Rekli ste na početku, što je brzo, to je kusno. Znači imaju dosta grešaka u radu. Često negde primete ono, žuri, a onda opet negde zakasne i tako dalje. Upada ko muva bez glave, što se kaže narodski i tako dalje. Dosta površno prelaze preko stvari i onda im se u radu pojavljaju greške. Često primete da imaju, ne znam, zadesne povrede. Dođe kući pa, ne znam, krene se preslači i vidi, ne znam, modricu na nozi, a ne zna kada se u toku dana negde udario i tako dalje. Što negde sve karakteriše taj, ajde kažem, obrazac ponašanja koji mi negde nazivamo hurry up. A hurry up, ovo što je Oliver rekao na početku negde, jeste najstresniji driver i veoma često nam govori da je osoba pod stresom. Možda to nije njen dominantan stil, možda je neki drugi, ne znam, perfekcionistički ili onaj koji udovoljava ljudima, ali ako je stres veliki, primećujemo da ljudi veoma lako i koji nisu po svojoj prirodi u hurry upu, da ih je život negde naterao i stil života da upadnu u hurry up i da negde ne vladaju sobom i to je onda neka teškoća na koju se često žale, recimo, kada dođu na terapiju ili savjetovanje. Brzi internet, na svaki dobijeni megabajt za download ili upload reagujemo sa osmehom na licu. Digitalizacija upravo zahteva dobru pokrivenost brzim, stabilnim internetom i odgovarajuću visokotehnološku infrastrukturu. Modeli digitalnog poslovanja, rada, učenja, povezivanja i kupovine tokom prethodne 2 godine promenjeni su iz korena. Povećanje prosečne brzine interneta i širenje širokopojasne optičke mreže za prenos signala važni su preduslovi u procesu digitalizacije. Što se tiče samog srpskog tržišta, mi vidimo da se upotreba novih tehnologija svakim danom raste i želimo to baš da osnažimo sa željom da posebno određene grane industrije nastave u tom smeru digitalizacije. Kad malo pogledamo kako danas izgledaju novi automobili, kako danas izgledaju osnovne škole, kako komuniciramo sa profesorima, kako komuniciramo sa našim zaposlenim poslodavcima, sve oko nas postaje sve više i više digitalno. Ova kriza i ova pandemija nam je pomogla nama u IT industriji da ta digitalizacija uđe u još i veću brzinu. Neke od inovativnih ideja domaćih start-upova nalaze svoju primenu u razvoju mrežnog interneta i razvoju 5G mreže. Da bi ta genijalna tehnička ideja postala inovacija, ona mora da ima svoje otelotvorenje u biznisu. Znači, ta ideja, ta implementacija mora da generiše novu vrednost za nekog korisnika.
Veštačka inteligencija i cloud tehnologije su tehnološke inovacije koje oblikuju način na koji živimo i poslujemo. Stručnjaci su saglasni, ulaganje u digitalizaciju nije trošak, već investicija. Internet danas nikada nije bio brži i dostupniji svima nama, te sve više ljudi postaje zavisno. Gospodine Radovanoviću, kako možemo da se izlečimo od ove, da kažem, zavisnosti? Psihoterapija je psihološko savjetovanje, ali i individualno i porodično. I negde moram naglasiti da još uvijek ne postoji neki dobar model u svetu. Ko bude otkrio dobar model, ja sam mišljen će dobiti Nobelovu nagradu, jer ono što je najveći problem jeste koristi se internet sve vreme, a ide se na terapiju i onda je veoma teško naći tu pravu meru. I ono što je negde onako trend poslednjih godina jeste da se ono to spušta na odgovornu upotrebu interneta, odnosno na korisnu upotrebu interneta. Negde prosto ljudi iz struke negde imaju taj stav da je veoma teško da neko danas potpuno abstinira od interneta, što je slučaj kod drugih zavisnosti. Dakle, kada lečimo bilo koju drugu zavisnost, kreće se od potpune abstinencije, kod internet zavisnosti internet se koristi, tako da kažem, psihoterapija, psihološko savjetovanje, ali kažem, još uvijek ne postoji baš dobar model koji daje onako rezultate kao kod drugih zavisnosti. Ovaj brzi protok informacija koji je svima nama dostupan i brzi internet je omogućio da svi za sekund možemo pronaći bilo koju sliku, bilo koju informaciju putem interneta. Kako ta vrsta odnosa, Olivere, oblikuje našu svest, osjećanje i generalno naše stavove? Pa svaka tehnološka inovacija nam donosi nešto novo. Vi recimo govorimo o zavisnosti od interneta i sada jedan deo terapija se odvija online. Dakle, vi imate online terapije koje se odvijaju putem interneta, tako da u tom smislu slažem se potpuno sa ovim, dakle, nemoguće abstinirati od nečega i verovatno nema potrebe, teško je naći to dobar model. A ono što se, recimo, često ističe kada vi pretražujete naučne radove na temu nedostatak vremena, stres na poslu, vidjet ćete da većina rada u stvari govori o time managementu, dakle, upravljanju vremenom. Tako da u tom smislu, ako nam se broj sadržaja koji nam se nudi, putem interneta ili na bilo koji drugačiji način, savremeni život, automobili su pre toga doveli od toga da brže putujemo, povezujemo stvari, to više zahteva od nas organizacione veštine, što tradicionalno nedostaje na našim prostorima naročito. Tako ta vrsta nekak upravljanjem i selekcijom informacije i onom što nam treba postaje jako bitna i sve bitnije i bitnije u tom okruženju. Dakle, ne moramo sve da uradimo i niko to ne traži od nas, a tu posebnu ulogu ima pažnja. Dakle, pažnja je jedan proces psihološki ili osobina raznih procesa koje dovodi do toga da selektujemo ono što je bitno od onog što je manje bitno ili, kako se obično kaže u narodu, napravi svoje prioritete. Jurnjava, manjak vremena, imperativ. Moram da stignem, teraju nas da dodatno ubrzamo način života. Krenuti ranije ili ići sporije, krenuti kasnije i žuriti. Kada je dozvoljeno dodati gas? Brzina u saobraćaju određuje se prema kategoriji saobraćajnice. Važno je da li se vozila kreću u zoni škole pored stambenih objekata na glavnoj raskrsnici ili autoputu. Takođe, ograničenje brzine zavisi od broja učesnika u saobraćaju, vozila i pešaka. Posebno se vodi računa o bezbednosti saobraćaja, ali pored toga se vodi računa i o protočnosti saobraćaja, dakle, zavisnosti šta u tom momentu i na datoj poziciji želimo da štitimo. Dakle, kao što rekoh, ako želimo da štitimo decu u zoni škole, onda moramo da ograničimo brzinu tako da ona bude zaštićena, da rizik njihovog stradanja bude sveden na minimum meru. Zbog toga su, recimo, ograničenja u zonama škola 30 km na čas. Konkretno, kad svi pričaju o brzini, misle da treba da se što brže preveze od tačke A do tačke B. Međutim, tu su brojni drugi utice i brojni drugi, dakle, elementi koji se moraju uzeti u obzir. Ako vi ograničite brzinu, recimo, negde 40 ili 50 km na sat, a tu sagradite put takav da je on toliko širok da to niko neće poštovati jer ste praktično napravili pistu, onda neće niko ni poštovati. Zbog toga imamo problem sa poštovanjem ograničenja brzine. A upravo želja da se stigne od mesta A do mesta B što brže, upravo ona u koliziji sa ostalim elementima koje podrazumevaju, dakle, i učešće svih drugih učesnika u saobraćaju, dakle, mešanje ranjih učesnika, prvenstveno mislim na pešake, na bicikliste i tako dalje, i onda na pojedinim mestima mogu nastati upravo zagušenja koje uzrokuju na neki način i posle takva ponašanja vozača koja možemo smatrati i agresivnim ponašanjem ili, da kažem, u najmanju ruku, nepoštovanje propisa.
Broj vozila u saobraćaju svakodnevno se povećava, a cilj je da ovu tendenciju preokrenemo, odnosno smanjimo broj automobila u vreme takozvanog špica. Recimo, ako se napravi dobar javni prevoz koji ima posebne trake za kretanje, takozvane žute trake, onda vi posle 5 dana vožnje u gužvi shvatite da autobusi prolaze pored vas i da brže stižu od one tačke A do tačke B i onda vi 6. dan odustanete vožnje automobila i vozite se svojim vozom. A ako baš mora, onda treba naravno poštovati one propise i isplanirati vreme putovanja, jer ako svi znamo da neku putanju možemo da pređemo kad nije gužve, kad nije špic, da kažem za 10-15 minuta, u gužvi nam treba 3-4 puta više, onda krenemo ranije. Želja, potreba ili možda hir da stignemo na neko mesto ranije i da izbegnemo gužvu, može imati neželjene posledice. Za upozorenje je dovoljan i jedan podatak. Samo prekoračenje brzine kretanja vozila sa 50 na 60 km na čas po pešake nosi duplo veći rizik. Živimo brzo, a i dalje nam fali uvek neko vreme za sve, za posao, za porodicu, za prijatelje. Olivere, zašto je to tako i do kada ćemo moći ovako da ubrzavamo? Pa, ne ubrzavamo mi, dakle, ubrzava se broj dešavanja oko nas, a zapravo naša organizacija vremena je tu ono što je suštinski bitno. Recimo, malo pre ste pomenuli, pa mi kada na kursu obučavamo studente za takozvane akademske prezentacije, česta greška koju ljudi prave, čak i kolege, kad dođu negde, žele sve da ispričaju, iako imate 10 minuta ograničenje za prezentacije. I tu je uvek savet bolje izbaciti nešto, pa ispričati jasno i razložno, obrazložiti ono malo što je ostalo, nego truditi se da ispričate sve i da ubrzavate priču, a onda vas u stvari niko neće ispratiti i ne razumeti. To je isto kao i u saobraćaju ovde. Dakle, ako krenete na vreme, bolje odustati od neke tačke pa završiti ostalo za neko razložno vreme. Tako da ubrzavanje prosto procesa psiholoških ima neku svoju granicu preko koje mi ne možemo, ali ono što možemo, možemo upravo to da selektujemo stvari koje ćemo raditi po nekoj optimalnoj brzini za nas. Naravno, život nekad ubaci neku neočekivanu stvar koja zahteva da malo ubrzamo, ali nije problem to jednom ili jednom dnevno ili jednom nedeljno kad se desi nešto, nego problem je ako uletimo u takav životni stil da imamo utisak da je to moranje. To nije moranje svakodnevno svakako. Gospodine Radovanoviću, šta biste rekli, da li postoji i koja je to tačka neka preloma u postizanju svega ovoga što je brže moguće? Da li ima neki okidač možda? Pa negde, tačka preloma će biti negde onog momenta kada prosto ljudi koji upravljaju negde onako i koji prodaju i tako dalje odluče da do toga dođe. Za sada još uvek prolazi to brzo. Dosta dobro se prodaje, ogromno novaca vrti oko toga, tako da onog momenta kada se pojavi nešto i nositi veću količinu novca, ja sam u tom smislu skeptik, imam utisak da ćemo tek malo tada da stanemo, da usporimo, ili ako negde prosto uspemo da prenesemo ovakve poruke, da ljudi negde shvate, uzmite vreme koje vam treba, odradite taj menadžment i prosto prelomite sami, nemojte čekati neko problem umjesto vas. Ko je najbrži? Šta je najbrže? Aleksandra zna neke zanimljive podatke na temu brzine. A neke od njih ćete možda prvi put čuti. Aleksandra? Prvi koji je izmerio brzinu, odnosno izračunao pređeno rastojanje tokom određenog vremena, bio je poznati italijanski astronom i fizičar Galileo Galilei. Najbrži čovek svih vremena, Usain Bolt, 2009. godine je trku na 100 metara istrčao za samo 9,58 sekundi. Bolt je tada trčao prosečnom brzinom od 37,58 km na čas, a najveća brzina koju je postigao bila je 44,16 km na čas. Dlake su najbrže rastuće tkivo na ljudskom telu. Prosečna orbitalna brzina Zemlje je oko 30 km na čas. Sunce ima prosečnu brzinu rotacije od oko 828.000 km na čas. Iako zvuči brzo, našem Suncu je potrebno oko 230 miliona godina da završi jednu orbitu oko centra galaksije. Znamo da je na svetu najbrža brzina svetlosti. Međutim, brzina svetlosti nije konstantna. Ona zavisi od okoline. Najveća je u vakumu i iznosi oko 300.000 km u sekundi. Kada biste mogli da dostignete tu brzinu, mogli biste da se okrenete oko Zemlje 7,5 puta u sekundi. Brzina zvuka takođe varira u zavisnosti od toga kroz šta putuje. Naprimer, brzina zvuka u vazduhu je otprilike 343 metra u sekundi.
U oktobru 2012. godine Felix Baumgartner izveo je najviši padobranski skok na svetu sa visine od oko 39.000 metara. Tokom ovog rekordnog skoka postigao je maksimalnu brzinu od neverovatnih 1.342 km na čas, što predstavlja najveću brzinu pri slobodnom padu. Srpski atomski fizičar profesor dr. Vladan Vuletić sa timom na Univerzitetu MIT u Bostonu pustio je u rad prvi kvantni računar koji koristi neutralne atome. Prelazak na kvantne računare mogao bi da predstavlja prekretnicu za napredak mnogih oblasti, jer mogu za nekoliko sekundi da obrade informacije za koje bi običnom računaru trebalo nekoliko hiljada godina. Razvoj lekova i simulacija njihovog uticaja na organizam bez testiranja na ljudima samo je jedna od oblasti gde će kvantni računar odmah imati svoju primenu zbog jedinstvenih inovacija profesora Vuletića. Šta čini ovaj kvantni računar, kvantni simulator posebnim i vrlo moćnim je to da se pre svakog računa može konfigurisati raspored atoma u dve dimenzije. To je kao kad biste na vašem klasičnom računaru pre svakog računa mogli mikroprocesor dovedete u najoptimalnije stanje. Računar je fizički baziran u Bostonu i dostupan je za iznajmljivanje preko Amazonove platforme 3 puta sedmično. Koristit će ga preostalih istraživači i naučnici, a profesor Vuletić sa svojim timom nastavlja da unapređuje njegove karakteristike. Potencijalno takav kvantni kompjuter bi bio vrlo moćan, mog bi da pomogne da se sa dizajnom novih lekova, da se novi lekovi efikasnije isprobavaju, da ne predskaže vreme i klimatske promene. Isto bi pomogao, na primjer, u logistici, u transportu, da snižiti troškove. Tehnološki giganti, vrhunski univerziteti i vlade ulažu milijarde u istraživanje i razvoj ove tehnologije. Eto, Viktore, čuli smo da će razvoj nauke i tehnologije ponuditi dosta toga. S ponosom ističemo da srpski naučnik stoji iza trenutno najbržeg kvantnog računara na svetskom tržištu. Slažem se, Aleksandra. Prosto zvuči neverovatno da će umjesto nas jedna mašina da testira kvalitet lekova. Hvala ti. Spremit ću nešto na brzaka. Čujemo sve češće od zaposlenih i porodičnih ljudi koji u gust dnevni raspored moraju da ubace i pripremanje obroka. Tu na scenu stupa fast food, to jest brza hrana, dostupna na svakom ćošku uz pristupačne cene zbog čega je ljudi sve više konzumiraju. Savremen, sve brži način života, manjak vremena i praktičnost razlozi su zbog kojih je konzumiranje brze hrane danas skoro svakom prihvatljivo. Uprkos sve češćim upozorenjima na štetnost fast food jelovnika, čini se da popuštaju najtvrdokorniji pobornici tradicionalne ishrane. Što se tiče fast food hrane, da je ona generalno zaista nema nikakve benefite po naš organizam. Štetne posledice po organizmu su usled sadržaja puno masti, puno soli, testa i sličnog toga, može doći prevashodno do povećanja telesne mase, do povećanja krvnog pritiska, povećanja holesterola i triglicerida. Takav način ishrane doprinosi da naš organizam upada u takozvanu acidozu, odnosno u kiselu sredinu i prosto dolazi recimo do demineralizacije i do tog nekog osjećaja konstantnog umora. Ljudi postižu najčešće za takvom vrstom hrane zato što odu na posao i ceo dan provedu van kuće bez da su recimo doručkovali i sete se recimo malo kasnije popodne da nisu ni ručili, ni imali nikakvu užinu, nisu popili ni čašu vode, popili su recimo puno kafa, onda ih stigne jaka glad i onda šta je najbrže i najlakše, to je posegnuti za nekom pljeskavicom, hot dogom ili nešto nalik tome. Bilo da je slana ili slatka, brzoj hrani teško je odoleti. Za kratko vreme izazove osjećaj zadovoljstva koji isto toliko brzo i nestane. Primamljivo je zato što je lepo začinjena, zato što se dodaju recimo senf, kečap koji je pun šećera, majonez koji ima poboljšivače ukusa i oni postiču privremeno osjećaj zadovoljstva koji se brzo gube, ali nas ubacuju u to kolo potrebe za takvom hranom. Ipak, brza hrana ima isto tako brzu, ali zdravu alternativu. Možemo poneti sami i napraviti neku integralnu tortilju koju možemo da filujemo recimo sa puno povrća, sa nemasnim mesom, sa biljnim namazima i da to ponesemo upakovano kao naš obrok u gradu. Postoje izvesni objekti u kojima i mogu da se nađu čak i takvi obrokci, ali su prosto i cene takvih obroka negde usput jako skupe u odnosu na neku
recimo pljeskavi su sa puno masti, u lepinji i slično tome. Povremeni obrok sa menija brze hrane neće štetiti našem zdravlju, međutim, ovde je granicu vrlo lako preći. Pored svega ostalog, i hrana je postala brza. Gurnuti smo u jedan konzumerizam, u još jednu zamku i za um, a i boga mi za telo. Pa, ja mogu da se nadovežem jako kratko. Dakle, konzumerizam nije samo posledica brze hrane ili ubrzanja, dakle, to je posledica razvoja jednog načina ekonomije, dakle, liberalno-kapitalističkog i slično, koji je počeo mnogo pre ovog ubrzanja, koji je možda i delimično uzrok tog ubrzanja. Što se tiče same brze hrane, ima jedan simpatičan dokumentarac, čini mi se zove Oversize Me, gde je čovek išao u McDonald's i slične restorane brze hrane i jeo one njihove oversize obroke, dakle imate ono, dakle, dupla Coca-Cola, duplo sve. I poslednju nedelju dana svi parametri fiziološki su mu podivljali, i pritisak i holesterol je bio skočio i slično, i to je bilo baš strašno gledati. Međutim, dva autora su nakon njega radili isto što i on, samo nisu uzimali te oversize obroke, dakle, uzimali su normalno, umesto da uzmu, ne znam, duplu Coca-Colu i trodupli cheese, Mac, burger, šta god, uzimali su neke normalne porcije i, zamislite, nije im se desilo ništa. Tako da, u tom nekom smislu, sama ideja da je sama ta vrsta hrane problem, ne mora biti problem kao što se u prilogu kaže. Sa druge strane, ovo što se ističe, često taj način proizvodnje nam u stvari otežava da se hranimo zdravo, tako što često zdrava hrana bude dosta skuplja od ove brze hrane. Zbog čega bi neko povrće koje je inače jeftinije od mesa koštalo dosta skuplje? Kada uđete u neku pekaru ili negde, te kao sada je postalo moderno da se hranimo zdravo, što naravno u ovom načinu kapitalističkom prodaje nečega odmah znači da je to skuplje jer je poželjnije, i zapravo tu su momenti gde i države mogu da reaguju, ali tako, pa da ograničavaju neki način cene toga ili slično, ili da se tržište nekako drugačije reguliše. Dakle, nije sama ideja hrane, nego i dostupnosti njene. Veliki deo građana ne može da priušti sebi zdravu hranu jer iz nekog čudnog razloga ona skuplja od ove brze. Ja bih samo dodao na konzumerizam ovih usluga i servisa koje se nude, pogotovo ovi koji su navodno besplatni. Znate, ono, kad je nešto besplatno, nije besplatno, nego smo zapravo mi, ti koji, cena toga smo mi, naše vreme u kontekstu ovoga što pričamo. Tako da negde, ono, ja bih tu samo dodao da imamo to negde u vidu, da sve te usluge koje dobijemo, koje nam deluju besplatno, jeftino i sve ostalo, zapravo tu su da bi mi konzumirali što više i da bi negde prosto odvojili što je moguće više vremena, koga u kontekstu našeg razgovora vidimo i sami da malo imamo i da ga teško dobro organizovati. Da li ćemo u budućnosti zapravo živeti još brže ili ne? Da li će možda tehnologije preuzeti naš aspekt, sve aspekte našeg života? Čega će to zavisiti i ima li kraja ovoj brzini? Moj utisak je negde da ono što vidimo, da ogroman broj ljudi onako odlazi u prirodu da živi ono neke manje ruralne sredine i tako dalje. Tako da negde u tome vidim nadu. I da će se određen deo populacije odbraniti od tehnološkog razvoja koji ide, a prosto ono, tehnološki razvoj, ja volim i ono, što volim da kažem, tu je da nam bude odličan sluga, ali loš gospodar, tako da moramo da vodimo računa da li mi kontrolišemo tehnologiju ili tehnologija kontroliše nas. Ja sam davno na nekoj tribini, bukvalno u tom trenutku mi je pao na pamet utisak da od kako postoji svet i veka, mi stalno imamo taj neki strah da će buduće generacije upropaste svet i tehnologija. Čak sam pomislio, rekao, vjerojatno su naši direktni preci majmuni, odnosno čovekoliki majmuni, kad su videli nas sa manje dlaka, verovatno pomisliše ode svet, gde mu nije mesto. Tako da, verovatno od tad nas prati to. Kad se pojavio radio, mislili smo propade svet. Kad se pojavila televizija, tek je to bio propast. Video killed the radio star. A sad nam je to problem internet. Ja ne mislim da je išta od toga problem. Dakle, ljudi vrlo lako mogu da reorganizuju, dakle, organizacija društva je poenta. Sve ovo ostalo su, da kažem, ukrasi kojima mi možemo da rukovodimo ako želimo i ako se dobro organizujemo. I završit ću time, recimo, imali smo primjer Usaina Bolta, dakle, čovjek je trenutno najbrži čovjek na svetu, verovatno nikada nijedan čovjek neće trčati 8 sekundi. Jer prosto postoje neka biofizička ograničenja toga. Tako je, postoje naša psihološka ograničenja u procesiranju određene količine informacija i mi preko toga ne možemo. Ostalo je stvar organizacije i dogovora. Gospodo, hvala na razgovoru i što ste bili naši gosti u RTS Labu. Hvala na pozivu.
Emisija je prošla brzinom svetlosti, što je definitivno jedna od mana same brzine. Hvala vam što ste bili uz nas. Pratite nas na društvenim mrežama. Doviđenja.